Evo ovako. Boluje stari limun. I leži u bolnici, razumeš? I daje mu sin da ga vidi. I pita doktora, doktore, ima limunade? Ne znam jesi ti pričao kad ide tip ulicom i jede batak. Ne. I oglađe ovako kompletan i baci ovako na ulici jedna gospođa iza. Mislim, gospodine, stvarno, da bacate na ulicu otpatke. Ovo nije otpatke, ovo je kokoške. Izlazi francuski i kaže: opa, Pariz! Izlazi mis Nemačke: opa, Berlin! Izlazi mis Paragvaja: opa, opa! Kaže, žena kaže mužu, šta ćeš da mi kupiš za Božić? Kaže, pa nije tvoj rođendan, nego Hrista, šta ima tebi da kupiš? Upadne pijeni miš u more. I tone onako. I najđe oktopod. I gleda ga oko radi: alu bre, majmune, bre, šta ti je bre? Što me gledaš, mi pijanduru, jedna malena, bre? Šta hoćeš, bre? Sam te zvao da dođeš ovde. Možeš gore, vraća se gore, bre, te prebijem sad ovde, ti tiču slomim, bre. Što me gledaš, bre? Što me gledaš? A miš ga gleda ovako, uzme ga za onaj papak, pipak, ovako radi. 1, 1, 2, 2, ti radi ovo, mamuti. U svakom slučaju ćeš da čuješ vici ili nećeš? Dobro. Onda slušaj. Kaže nastavnica đacima, kaže: draga deco, današnja tema je fotosinteza. Ajde, kaže ga muž, ti kaži, šta je to fotosinteza? Pa... Kaže, ajde, ti ga muž, ti kaži, šta je to fotosinteza? Pa, fotosinteza je današnja tema. Stvarno nisi. Pa ne znam ni ja, meni je. Znači, samo da ti ispričam vici i neću više. Ali rekli si da prestaneš da mi pričaš. Pa dobro, evo samo ovaj, znaš kako je dobar. Ulaze 3 orla u kafanu. I ovaj jedan kaže konobaru: nama dvojici daj pivo, a ovom beloglavom cupu. A beloglavi sup, a? Niko da ime svojoj ćerki Višnja. Dobro. I znaš kako je zove? Čeri moja. Jel shvatiš ti šta o meni radi? Jel ti razumeš koliko... Pa čeri jebot. Znaš kako pijanac kad ide od ribe, znaš, ide iz kafane, hoće da joj kaže: pozovi me, znaš, kad čućemo se. Žuto, koje je žuto? To nije na okostac ili kod. Ja sam baksus bio od malena. Ništa mi nije polazilo od ruke, verujem. Ja kad sam bio tinejdžer zabavljao se jedno malo, slatka bilo, 15-16 godina, da, bilo. Mi se zabavljali, ja sećam se, ispratim je do ispred zgrade, naslonim se ovako rukom na ulazna vrata od zgrade i mi vodimo intelektualni tinejdžerski razgovor tipa daj mi, ne dam. I ja rekao, daj mi malo, sećam se tog razgovora, baš daj mi malo, kažu ne dam, neću, rekao daj mi, ne dam. Ne da, ona nema šanse, kod je zlat, daj mi, ne dam. Jedno 20 minuta daj mi, ne dam, u tom silazi njena sestra, kaže Jovana, kaže ili mu ti daj, ili ću ja da mu dam, ili će da siđe majka pa će ona da mu da. Kaže, samo ti otac rekao da kažeš ovoj džukeli da skine ruku s interfona.